Ja vas pozdravljam sve ovog subotnjog jutra, želim vam Božji blagoslov. Evo, pre nego što budemo počeli drugi deo, samo nekoliko važnih obaveštenja. Danas popodne, za one koji budu zainteresovani, u 2:30 imat ćemo jedan seminar na engleskom jeziku. Će biti brat Josip Matičić, sekretar naše oblasti, će govoriti o tome kako pripremati propovedi, kako propovedati. Znači, svi ste dobrodošli u 2:30 popodne. U 5:15 će biti omladinski čas popodne i nakon toga mladi će imati svoje društveno veče. Ono što mi je bitno da zapazimo, znači, sledeće subote imamo krštenje, 7 osoba će se krstiti i ono što je bitno, a to je da subotna škola počinje u 9:30. Znači, možete doći vi u 9, nije problem, ali bit ćemo zajedno, dakle, sa prevodom. Znači, sledeća subota, 9:30, počinje subotna škola, a u 11 počinje drugi deo, također ćemo imati zajedno. Isto tako i u subotu 7.12., znači to je subota nakon toga, isto ćemo to imati, 9:30, subotna škola, zajedno i u 11, jer ćemo imati dan zahvalnosti. Znači, još jednom, sledeća subota, nemojte zaboraviti, u 9:30 subotna škola. Ja bih vas zamolio da ustanete, mi ćemo ovdje kleknuti na tihu molitvu. Dobro jutro, želim svima. Hvala Bogu za ovaj sveti subotni dan koji imamo i hvala Gospodu za ovu priliku da možemo da slavimo i hvalimo našeg Tvorca. I to ćemo učiniti sa pesmom broj 3, Bog je među nama. Može 6, ako hoćete. Može, onda pesma broj 6. Thank you.
Kleknut ćemo da se pomolimo našem Tvorcu. Dragi naš nebeski Oče, hvala ti za priliku da smo mogli doći u tvoj dom, da te hvalimo i slavimo, da slavimo tvoje ime, jer si ti naš stvoritelj, ti si naš otkupitelj, ti si sve, ti si naš Bog. Hvala ti za ovaj lepi dan koji nam daješ i mir u ovom danu da možemo slaviti i hvaliti tvoje ime. Molimo te, budi sa nama, prisutan svojim Duhom Svetim. Posumno te molimo, budi sa pastorom Sašom kada bude govorio, neka tvoj Duh Sveti deluje na njegov um, tako da ono što slušamo, čujemo direktno od tebe. Hvala ti, Gospode, za sva dobra, za život i za zdravlje. Molimo te za one koji su bolesni i koji nisu mogli doći. Ti im pomozi, ojačaj ih, ohrabri, izleči. Budi sa onima koji su obeshrabreni, ohrabri ih, Gospode, svojim Duhom Svetim, obiđi ih svojim anđelima. Hvala ti, Gospode, za sve što nam pružaš i što nam daješ i sve blagoslove koje nam daješ. Ovo te molimo i zahvaljujemo u Hristovo ime. Amen. Dakle, želim svima toplu dobrodošlicu. Hvala što ste došli ove subote da provedete vreme sa nama u hvaljenju i slavljenju našeg Tvorca, obožavanju našeg Tvorca. Hvala Bogu za sva dobra i oni koji su... A da li ima nekoga koji je prvi put sa nama? Nema. Dobro. Ima nekih koji su tamo s one strane, ali hvala Bogu što smo mogli doći i... A hvala vama takođe. Da li ste znali da dabar, znate šta je dabar, ko je dabar, koja je to životinja? Molim? Da? Biva. Da li ste znali da biva subotar i da drži subotu? I nije samo to, nego i pčele takođe, samo što njih je teže pratiti, ali biva, on gradi svoju kuću, i sve radi okolo, pravi tamo šta god on pravi. Međutim, kada dođe petak uveče, on zaustavlja se i više ne radi sve do nedelje ujutru. Tako da ako vas neko optužuje da ste subotari, kažete pa i biver je subotar. Optuži njega. Hvala Bogu našem Tvorcu koji je dao i u prirodi da kroz prirodu možemo videti da postoji Bog, da je on to sve smislio i da kroz životinje možemo isto da se naučimo. Zato neka nam Bog pomogne da hvalimo i slavimo Tvorca. Sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ, 6 dana radi, svršuj sve poslove svoje, a 7. dan subota, tada nemoj raditi ni jednoga posla, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni stranac koji je među vratima, jer za 6 dana stvorio nebo i zemlju i izvore i vodene i sve što se vidi i ne vidi. Neka nam Bog pomogne da to ozbiljno shvatimo i da nam Bog pomogne da slavimo Tvorca u tom danu. Sada ćemo predati reč bratu Svetozaru koji će nas voditi u stihu za dar. Kada posmatrate lik Isusa Hrista i kada ga pratite u stopu i kada prepoznaćete da on jako emotivan, naprimjer kaže... I sažali mu se na ovaj narod. I onda vidite njega, recimo, tamo pred crkvom, gde je bila jedna kutija za darove, kaže Marko, kaže da je seo i posmatrao kako se to dešava, davanje. I onda tu, u toj priči prepoznaćemo da ga je nešto pogodilo. Zato što je on jako osjetljiv, ona udovica, da ne počinjem sad tu priču. Naš Gospod je jako osjetljiv i on očekuje da i mi mislimo malo na njegove emocije. A kako? Pa kako dajemo? Da li dajemo formalno,
Dozvolite mi da pročitam jedan stih. To je stih u stvari za odarovanje. On je divan, pa moramo prema tome i paziti na naše ponašanje dok dajemo darove. Druga dnevnika, 16.9. Jer oči gospodnje gledaju po svoj zemlji i mi tu spadamo. Ti i ja. Da bi pokazao silu svoju prema onima kojima je srce celo prema njemu. Srce celo prema njemu. Ne pola srca, celo srce. Dakle, on, voli on kad mi dajemo puno, ali posebno da unesemo sebe sa tim darom nekako. Ne mogu ja to sve da objasnim što u ovom trenutku osjećam. Ali da damo deo sebe, da mu damo slavu našim davanjem. E, molim đakone da sakupe dar. Voljeni Oče, u ime Tvoga Sina i samo zahvaljujući njemu i Tvoje darežljivosti možemo da vratimo jedan deo blagoslova. O Gospode, smiluj nam se i nama i našim darovima i oprosti nam ako nismo uvek srcem davali. Molim Te da Tvoje blagodat i blagodat i milost koju još uvijek ne razumemo, preplavi naše srce i Tvoja ljubav neka nas preplavi, da volimo delo Tvoje i da imamo, da osjećamo odgovornost za delo Tvoje. Molim Te, primi nas i blagoslovi nas, jer u stvari mi zavisimo od Tvojih blagoslova i od Tebe. Amen. Sada pre propovedi čućemo jednu muzičku tačku koja je, melodija je poreklom, jevrejskog porekla, je melodija i nosi naslov Večno ćemo pevati i radovati se jer je Bog sa nama. Hvala lepo izvođačima.
ko može da napravi bolju duhovnu melodiju i pesmu od Jevreja, zar ne? Dakle, hvala lepo za ovo, bilo je jako lepo i vidim da, video sam da su svi uživali, tako da znate. Dobro, evo, pre nego što napravimo tehniku, samo da postavim jedno pitanje. Ko od vas se seća šta sam ja govorio poslednji put kad sam imao propoved? Da li mogu da vidim ruku? Pre dve subote sam imao propoved. Ko se seća moje propovedi? Niko. Evo, brat Jovan. Brat Jovan, o čemu sam pričao? Kako? A to je bilo malo ranije. Hvala, ništa. Dobar pokuš, inače ti si jedini ovaj koji se seća nečeg. Izgleda se niko ne seća. Tako da ja sljedeći put kad budem propovijed mogu početi da ponavljam moje propovijedi, jel' tako? Neće biti problem. Od pre 3-4 godine to se sigurno niko ne seća. A ja se sve mučim, znate, šta da pričam, i evo sad mi je kliknulo, pa mogo bi da ponovim nešto od pre, jer moja žena me stalno muči, kaže, to si propovedao, nisam dušice. Dobro, evo dobili smo tehniku. Znači, prošli put sam govorio na temu samo Hristos. Znači, govorio sam vam o reformaciji, govorio sam o pet načela reformacije, i jedno od načela reformacije je samo Hristos. I ako se sećate, ja sam ovo pokazao, znači prvo načelo je samo Biblija, dakle Biblija je jedino nepogrešivo pravilo i glavna životna i doktrinalna pitanja. Dakle, samo Biblija, zatim samo Hristos, treće je opravdanje samo po milosti Božjoj, a četvrto je samo vera i peto je samo Bogu slava. Evo, čisto da vas podsjetim. A ovoga jutra ja ću govoriti na temu samo vera. Zašto su reformatori zaključili, zašto im je načelo bilo samo vera ili samo verom? Dakle, pitanje je zapravo kako će se čovjek opravdati pred Bogom. Da li se čovjek opravdava činjenjem dobrih dela ili činjenjem određenih verskih obreda? Da li čovjek na neki način može kupiti svoje spasenje? To je bio problem u vreme kada je Martin Luther zakucao svojih 95 teza 1517. godine, 31. oktobra, na vrata crkve u Wittenbergu. I čitajući Rimljanima poslanicu, Martin Luther je zaključio da će pravednik živjeti od vere. A apostol Pavle je ovdje citirao jedan starozavetni tekst koji o tome govori. Dakle, još u vreme Starog Zaveta pisalo je pravednik će biti od vere. I Martin Luther, dakle, čitajući Rimljanima poslanicu, počinje da govori o opravdanju verom i tako je ta priča o veri postala jedno od načela reformacije. Naravno, pitanje da li mi imamo neko učešće u svemu tome ukoliko se opravdavamo verom. To je pitanje sasvim prirodno i logično. Ako je Bog učinio sve za mene, ako je Hristos mene spasao, ako se ja opravdavam verom u to što Isus uradio, šta sad ja treba da radim? Da li je dovoljno samo da sedim i da prihvatim to kao takvo i ne moram ništa da radim? To je pitanje koje sasvim prirodno i logično se postavlja. Samo verom Isusa Hrista i prihvatanjem zasluga njegove žrtve na krstu čovjek postaje pravednik. To je rečenica koju ćete čitati u mnogim tekstovima reformatorskim i tako dalje i u mnogoj našoj literaturi također ćete to vidjeti. Dakle, verujući u Hrista, prihvatajući njegove zasluge, odnosno zasluge njegove žrtve na krstu, mi postajemo pravedni. Dakle, osnovna ideja je da ne postoji to što vi i ja možemo učiniti da bi doprinijeli svom opravdanju.
Ako razmišljate recimo o ljudima koji su živjeli pre Hrista, znači koga god da uzmete, Adam, Noje, Mojsije, David, kogod. Evo čisto jedan primjer. Zamislite da su oni kompletno se pridržavali svega što je Bog tražio od njih. Recimo, kod Avrama imate slučaj da se za njega kaže, da, odnosno Bog je sam rekao za njega, da se Avram pridržava i zakona, i propisa, i uredbi. Ima nekoliko reči koje se koriste u našem prevodu. Kaže, Avram sve to drži. I sad se postavlja pitanje, ako Avram sve to drži, da li je to dovoljno onda da on bude opravdan? Znači, da se tako moglo opravdati, onda Hristos ne bi morao da dolazi i ne bi morao da umire. Dobro, da li razumete šta kaže? Znači, kada bi vi i ja se držali svih propisa i ako bi nas to opravdavalo, šta je smisao Hristove žrtve? Ajde da vidimo šta kaže Biblija. Efescima 2, 8 i 9. Jer ste blagodaću spaseni kroz veru i to nije od vas. Dar je Božji, ne od dela da se niko ne pohvali. Šta kaže apostol Pavle? Pod broj 1. Spasenje je Božji dar. Dakle, to je potpuni čin samoga Boga. Vi i ja ništa nismo mogli uraditi za svoje spasenje. Dakle, Bog je taj koji je obezbedio, omogućio nama spasenje. Spasenje ne dolazi od čoveka i treće, Pavle kaže, spasenje ne dolazi od dela. Dakle, ne možemo se spasiti svojim dobrim delima. Šta kaže sljedeći tekst? Jer svi sagrešiše i izgubili su slavu Božju. Svi su sagrešili i izgubili su slavu Božju. Dakle, ne, kasnije Pavle će to objasniti, jel tako, kako je došlo do svega toga, to nije moja tema ovog jutra, ali činjenica je, svi smo grešnici, svi smo izgubili slavu Božju. Kako ćemo se opravdati? Evo kaže Pavle, opravdat ćemo se zabadava. Šta to znači? Pa to je ono protiv čega su reformatori ustali. Dakle, u ono vreme katolički sveštenici su prodavali oproštajnice. Drugim rečima, vi ste mogli kupiti oprost za nekog vaše koji je već umro i kad bi vi platili novac, to bi njega na neki način izvuklo iz onog dela po njima gde se on nalazio. To je moglo biti čistilište, na primjer, i ako ste vi platili za njega, sad on ide nazad na dobro mesto da bi na kraju bio spasen. Dakle, to je ono protiv čega su ustali reformatori, jer kaže apostol Pavle, opravdaće se zabadava. Blagodaću njegovom. Dakle, opravdanje je blagodat. U našem jeziku reč blagodat šta znači? Milost. Milost, dobro, ali imate sama reč, imate dve reči u toj reči. Imate blago i druga reč je dati. Dakle, kad vama neko da blago, to je blagodat, dobro? Dakle, blagodat je kad ste dobili nešto što niste zaslužili. Kako? Šta je ta besplatna blagodat? Otkupom Isusa Hrista. Dakle, Hristos je platio otkup za mene i vas. Vi i ja nismo mogli platiti ništa da bi mogli biti otkupljeni. Dakle, svi su sagrešili, izgubili su slavu Božju. Opravdanje se dobija blagodaću, otkupom Isusa Hrista. Čovjek nije mogao da uradi ništa za svoje spasenje, nego je Hristos otkupio čovjeka. I ja mislim da je ovo jako važno da razumemo. I Pavle kaže u Titu 3.5, ne za dela pravedna koja mi učinismo. Milost, nego po svojoj milosti spase nas banjom prerođenja i obnovljenjem Duha Svetog. Sad ovdje Pavle dodaje jedan novi element ili jedan novi moment u tu priču. Dakle, ne za naša pravedna dela, to smo već rekli,
po svojoj milosti, to smo isto rekli, ali imate sada još jedan novi detalj koji će nam biti važan, a to je, kaže Pavle, banja prerođenja. Zašto ljudi idu u banju? Da se obnove, da se oporave, tako? Zato se ide u banju. Kako se po Pavlu događa to obnovljenje ili to prerođenje? Duhom Svetim, i sad je to opet interesantno, ne možemo vi i ja preroditi ili obnoviti samoga sebe. Mi moramo ići u banju i moramo ići u toplu vodu i moramo se pridržavati onoga što kažu koliko vremena da budemo u toj vodi da ne bi se nešto desilo suprotno. Dakle, obnovljenje se događa u procesu delovanja Duha Svetog na nas. Ne možemo vi i ja sami sebe obnoviti. Da smo mogli, onda bi biblijska priča drugačije izgledala. Dakle, nismo spaseni zbog svojih pravednih dela, spaseni smo po Božjoj milosti, čovjek treba da se prerodi i obnovi Duhom Svetim. Ajde da vidimo šta je to opravdanje. Kaže apostol Pavle, kao što za greh jednog dođe osuđenje na sve ljude, tako i pravdom jednog dođe na sve ljude opravdanje života. Šta se dogodilo? Kako je to Pavle objasnio? Greh je došao i osuda kroz jednog čovjeka, ali to je došlo na sve ljude, tako, kroz jednog čovjeka. Isto tako, pravdom jednog čovjeka, ko je taj čovjek? Isus Hristos. Njegovom pravdom na sve ljude je došlo opravdanje. Da li je čovjek opravdao sam sebe? Ne, opravdanje je došlo preko Isusa Hrista. Dakle, čovjek je učinio greh i time je osuđeno čitavo čovečanstvo, čitavo njegovo potomstvo. Hristos je bio pravedan i njegovom pravdom je došlo opravdanje na sve ljude. To je ono što Biblija govori i to nije tako dramatično, to nije tako teško. Opravdanje i oproštaj predstavljaju jedno te isto, ovo je citat Ellen White, i ona kaže opravdanje je suprotnost osudi. Šta to praktično znači? Imamo osudu, dakle čovjek zaslužuje osudu zbog onoga što je uradio. Ako vas neko opravda, šta to znači? Nema osude, osuda je poništena, anulirana. Dakle, opravdanje i oproštaj predstavljaju jedno te isto. U isto vrijeme, kada dobijamo oproštenje, mi dobijamo i opravdanje, jer je opravdanje suprotno osudi. A sad se bez zakona javi pravda Božja, posvjedočena od zakona i od proroka. Dakle, ajde samo da ovdje prokomentarišem, kad kaže Pavle ovdje bez zakona, na čega on misli? Naš problem je što mi kad kažemo zakon u našoj glavi je uvijek 10 zapovesti. Dobro? Ali 10 zapovesti nisu jedini zakon o kome Biblija govori. Zakon u Pavlovo vrijeme zakonom se nazivalo šta? Tora, 5 knjiga Mojsijevih. To je zakon. Nekad i ceo stari zavet se naziva zakon. Ali kad Pavle govori o zakonu, ako citira zapovesti, 10 zapovesti, onda ćete vi vidjeti da on govori o 10 zapovesti. Ali ako on kaže zakon, on misli na 5 knjiga Mojsijevih najčešće ili na ceo stari zavet. Kako se javila sada pravda Božja, kaže Pavle? Javila se pravda Božja, kako? Bez zakona, dakle ne iz 5 knjiga Mojsijevih, ali je posvedočena od zakona i od proroka. Kako? Pa i zakon i proroci svedoče za Hrista. Kad je Hristos išao sa ona dva učenika na putu za Emaus, šta je on radio? Se sjećate? Počevši od Mojsija i preko sviju proroka, objašnjavao im je šta je za njega pisano u pismu. E to je to. Zakon i proroci su posvedočili, odnosno svedočili da će doći Mesija koji će ih spasiti. A pravda Božja, verom Isusa Hrista,
u sve i na sve koji veruju. Kako se dobija pravda Božja? Verom u Isusa Hrista, kaže Pavle. Opravdavši se dakle verom, imamo mir sa Bogom kroz Gospoda svog Isusa Hrista. Da li hoćemo da imamo mir sa Bogom? Kako ćemo imati mir sa Bogom? Ako prihvatimo verom ono što je Hristos uradio za nas, iako on svoju pravdu pripiše nama, svojim zaslugama, to je ono o čemu Biblija govori. Evo još jednog citata, ja sam ga malo podelio u segmente. Ellen White kaže, umjesto čovjekovih nedostataka prima se Hristova pravda. Bog pokajničkog grešnika prima kao pravednika. Pogledajte kog grešnika Bog prima. Jeste primijetili? Pokajničkog. Dakle, ja mogu biti grešnik, ali ako se ja ne kajem, onda priča o opravdanju i veri i spasenju nema nikakvog smisla. Dobro? Ovdje se radi o ljudima koji hoće da se spasu, koji hoće da budu opravdani. Dakle, Bog pokajničkog grešnika prima kao pravednika, oprašta mu, opravdava ga i voli kao svog sina. Tako se vera uračunava u pravdu. Čije je to djelo? Jeste primetili ovdje? Vi i ja verujemo, vi i ja verom prihvatamo to što je Hristos uradio. Ali pogledajte čitav proces. Bog prima grešnika, Bog mu oprašta, Bog ga opravdava i Bog ga voli. Čije je to djelo? To je Božje djelo na nama. Vrlo zanimljivo, to je Božje djelo na nama. Da li vi i ja možemo biti čisti pred Bogom? Evo šta kaže apostol Jovan. Ako li u vidjelu hodimo kao što je on sam u vidjelu, imamo zajednicu jedan sa drugim i krv Isusa Hrista, sina njegovog, očišćava nas od svakog greha. Dakle, nema tog greha koji Hristova krv ne može da očisti. Nema tog greha koji Hristova krv ne može da očisti. Ali ako kažemo da greha nemamo, sebe varamo, istine u nama nema. A ako priznajemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše. Dakle, vidite, imamo sad dva procesa. Jedno je oproštenje greha, šta je drugo? I očisti nas od svake nepravde. E, to je problem sa nama. Mi dođemo do prvog stepena i onda tražimo oproštenje. Tako nešto smo radili, kajemo se, molimo za oproštenje. Hoćemo primiti oproštenje? Pa primit ćemo, kaže Bog, primit ćemo kad god dođemo i kajemo se, on će nam oprostiti. Ali ima još jedan korak dalje, a to je da nas očisti. Ako vi i ja uradimo istu stvar sljedeći put, šta je problem? Nismo očišćeni, jel tako? Mi smo dobili oproštaj, ali nismo dobili očišćenje. Ponavljamo istu stvar. Da bi čovjeka izmirio sa Bogom, kaže Ellen White, Hristos je podneo svu sramotu i ukor i kaznu za greh. Vi i ja ne moramo da podnosimo ništa za greh. On je podneo sve što treba da se podnese. Doveo je večnu pravdu tako da vernik može biti kakav? Besprekoran pred Bogom. Dakle, vi i ja možemo biti pred Bogom besprekorni. Šta znači u našem jeziku reč besprekoran? Odlično, Stevane, hvala. Dakle, bez prekora je neko koga ne možeš ukoriti. Dakle, to je neko za čega nemaš da ga optužiš. Jel? Vernik može biti besprekoran pred Bogom, zahvaljujući Hristovoj pravednosti i onome što je podneo za nas. Ajde da vidimo na kraju kakva je veza između opravdanja, kao što smo vidjeli, Bog nas opravdava, prihvatamo to verom, Hristovim zaslugama, jel tako? Ne možemo ništa doprineti tome, ali ajde na kraju da vidimo kakva je veza između opravdanja i dela. Dakle, ja sam postavio pitanje na početku, da li vi i ja, pošto smo opravdani verom i zaslugama Hristove krvi, pošto je sve uradio za nas, da li vi i ja treba da činimo dobra dela?
Šta će mu dakle reći za Avrama oca svojega da je po telu našao? Jer ako se Avram delima opravda, ima hvalu, ali ne u Boga. Jer šta govori pismo? Verova Avram Bogu i primi mu se u pravdu. A onome koji radi, ne broji se plata po milosti, nego po dugu. Sad je ovo jedna zanimljiva rečenica, ali ja nemam vremena da ulazim u detalje. Dakle, kako se Avram opravdao? Opravdao se verom, je li tako? Verova Avram Bogu i Bog mu primi to u pravdu. A onome koji ne radi, a veruje onoga koji pravda bezbožnika, prima se vera njegova u pravdu, kaže Pavle. Kao što i David govori da je blago čovjeku kome Bog prima pravdu bez dela zakona. Kako se dobija pravda? Bez dela zakona. Dakle, držanje zapovesti mene i vas ne opravdava. Da li mi to možemo prihvatiti? Teško je to, znate, posebno mi, adventisti, teško to možemo prihvatiti, ali to je samo pitanje zato što nismo možda malo detaljnije proučili ovu temu o opravdanju. Blago onima kojima se oprostiše bez zakonja i kojima se gresi prikriše. Blago čovjeku kome Gospod ne prima greha, to je citat iz psalama. Ellen White kaže, opravdanje je u potpunosti čin Božje milosti i ne može se steći nikakvim delima koje bi čovjek mogao sam da učini. Dobro? Ali imate u Jakovljevoj poslanici tekst koji kaže sljedeće. Hoćeš li razumjeti, o čovječe sujetni, da je vera bez dela mrtva? Dakle, evo, dolazimo sada do tog važnog detalja da razumemo. Opravdani smo, je li tako, Hristovom žrtvu na krstu. On je umro za nas, sve je uradio, mi nismo mogli sami sebe spasiti, iskupiti, opravdati i tako dalje. Kako mi to dobijamo? Mi to odnosno prihvatamo verom. Ali, šta kaže Jakov? Vera bez dela je mrtva. Avram, otac naš, ne opravda li se delima kad prinese Isaka, sina svog, na oltar? Kako se Avram opravdao? Šta kaže Pavle? Verom. A Jakov šta kaže? Ne opravda li se Avram delima? Vidiš li da vera pomaže delima i kroz dela savrši se vera? Dakle, čemu služe dela? I izvrši se pismo koje govori Avram verova Bogu i primi mu se u pravdu i prijatelj Boži nazvas. Dakle, i Jakov i Pavle koriste isti tekst, citiraju. Isti tekst citiraju. Jakov je samo hteo da objasni onima koji su hteli da kažu dobro, pošto se mi opravdavamo verom i ne možemo ništa da radimo svojim delima, ali tako, onda mi možemo da živimo kako god. Kaže Jakov, ne može. Avram je svojim delima pokazao da on verom prihvata pravednost koju je dobio. Prava vera navodi vernika da čini dobra dela. Kako znamo da je Avram verovao? Njegova dela svedoče kakva je priroda bila njegova vera. Kako ćemo vi i ja znati da smo vi i ja dobili opravdanje besplatno kao dar Hristove milosti? Pokazuje naša dela. Naš život će to pokazati. Nemoguće je da se to ne vidi. Delima zakona nijedno telo neće se opravdati pred njim, jer kroz zakon dolazi poznanje greha, kaže apostol Pavle. Čemu služi zakon? Ne da bi se opravdali njime. Molim vas, to je jako pogrešno razumevanje i zato imamo problem. Zato čovjek ide u legalizam. Zato Isus imao problem sa farisejima. I danas ljudi isto tako busaju se zakon, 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 a kad treba da pokaže praktično u životu, onda vi to ne vidite. Ajde, pokaži mi da ti držiš taj zakon, je li tako? Čemu služi zakon? Kaže Pavle, zakon dolazi radi poznanja greha. Da li vi i ja treba da živimo po zakonu? Naravno da treba.
To je smisao priče. Vi i ja treba da živimo po zakonu, ali se mi ne opravdavamo tim zakonom. Zakon ne služi tu da nas opravda. Zašto? Pa zato što smo opravdani Hristovom žrtvom i njegovim otkupom. Dakle, zakon nam otkriva greh, ali kaže Pavle, zakon je svet i zapovest sveta pravedna i dobra. Ako neko misli da je zakon ukinut, vara se, tako, i to ono što mi pokušamo da objasnimo nekim drugim protestantskim zajednicama koji kažu zakon je ukinut, Hristos je to na krstu sve rešio. To bi bilo smešno reći da je Bog ukinuo svoj zakon. Gospodu beše mio radi pravde njegove i učini zakon velikim i slavnim. Dakle, ideja o zakonu koji je ukinut nema smisla. O, da si pazio na zapovesti moje, mir bi tvoj bio kao reka i pravda tvoja kao valovi morski. Kad ćemo vi i ja imati mir? Kad budemo pazili na Božje zapovesti. Ali smo razumeli, nadam se smo razumeli priču. Ne držimo zapovesti zato da bi bili spaseni, nego zato što smo opravdani i spaseni Hristovom krvlju. One su prirodna posljedica onoga što će Sveti Duh uraditi u nama. Hoću činiti volju tvoju, Bože moj, i zakon je tvoj meni u srcu, kaže psalmista. Dakle, to je suština priče. Evo da završimo polako. Dakle, Božji zakon je svet kao i sam Bog što je svet. On ljudima prikazuje Božju pravednost. Čovjek sam po sebi nije u mogućnosti da održi zakon, jer je ljudska priroda iskvarena i nimalo slična Božjem karakteru, kaže Ellen White. I evo na kraju jednog citata iz Čežnje vekova koji je za mene ovako bio jako dubok i značajan. I evo ako sve zaboravite, nađite taj citat i čitajte ga da vidite kako je lepo objašnjeno koji je to proces našeg spasenja. Kako ćemo se onda spasiti? Pitanje koje svako od nas treba da postavi, nadam se da svako od nas želi da bude spasen. Svetlost koja sija sa krsta otkriva ljubav Božju. Njegova ljubav nas privlači k njemu. Ako se ne odupremo toj privlačnoj sili, bit ćemo privedeni krstu u pokajanju za grehe koji su raspeli spasitelja. Dakle, prvi deo citata kaže, Božja ljubav koja se pokazala na krstu nas privlači. Dakle, vidite, nismo mi sami po sebi došli Bogu, nego Božja ljubav koja se pokazala u Hristu, ona nas privlači. Šta je sljedeći korak? Čovjek se kaje za svoje grehe, jer nas dobrota Božja vodi na pokajanje. Dakle, broj jedan, Božja ljubav na krstu. Broj dva, vi i ja smo privučeni tom ljubavlju, a i to nas vodi na pokajanje. Tada, dakle, kad se to dogodi, kad prihvatimo Božju ljubav i kajemo se, tada Duh Božji verom budi novi život u duši. To je ona banja prerođenja o kojoj smo pričali. Misli i želje se dovode u počinjenost volji Hristovoj. Srce i um se stvaraju iznova po liku onoga koji radi u nama da bi sebi sve počinio. Dakle, evo imamo sljedeći deo priče, a to je Sveti Duh sada budi novi život u nama. Naše misli i želje se počinjavaju Hristovoj volji i mi polako počinjemo da se menjamo. I evo ga na kraju, šta je krajnja faza procesa? Tada je zakon Božji zapisan u mislima i u srcu. Te možemo s Hristom reći, hoću činiti volju tvoju, Bože moj. Dakle, imate jedan proces koji se događa, ali proces, početak je od Boga. Njegova ljubav se pokazuje prema nama tako što je dao svoga sina da umre za nas na krstu, da bi mi mogli biti opravdani i spaseni. Mi smo privučeni tom ljubavlju ka Hristu, dolazimo kod Hrista i kajemo se. Kad se kajemo, Sveti Duh dolazi i počinje da radi na nama, da nas menja, naše misli, želje itd. I tek u tom procesu promjene zakon biva upisan u nama. I šta se tada događa? Posljednja moja rečenica. Tada vi i ja činimo ono što je prirodno naše. Dakle, taj zakon više nije neki teret. Ja moram da prekršio sam ovo, ja ovo nisam ovo, ja ovo... Razumete? Tada je to prirodno, ja prirodno svetkujem subotu,
jer to je deo mene, taj zakon je u mom srcu. Ja prirodno neću nekog ubiti ili ne znam ni ja šta uraditi, nekome učiniti preljubu zato što sam to ja, to je deo mene. I evo neka Bog pomogne meni koji pričam, a i svima vama, da prođemo kroz ovaj proces spasenja. Amin. Hvala našem stvoritelju i našem otkupitelju, Isusu Hristu, koji je došao da nas spase od naših greha. Mnogo mu hvala. I sada na kraju ćemo pronaći pesmu 189, Kad me vodi moj Bog. I sa molitvom brata Saše ćemo završiti. Gospode Bože naš, hvala ti za ovaj subotnji dan i mir koji imamo u njemu. Hvala ti što se možemo sakupiti ovako zajedno da odamo tebi slavu, čast i hvalu. Hvala ti za reči tvoje koje čitamo. Budi sa nama, Gospode, da u procesu spasenja, koji svi želimo da u potpunosti primimo, prođemo po tvoje reči i po tvoje volji. I do onog dana kad budeš došao, nam otvoriš vrata svoga carstva. Neka ti je slava, čast i hvala na svemu. Amin. Oni koji ostaju za drugi deo na engleskom, molim da sačekaju u tišini.